I sad razmišljam da upadnem u furunu koja je, znači, ovo je haos ovde. Ja sam tamo do kraja. I ovo ću da očistim. Taj pepeo da izvadim i to. I da vidim da dam neki moj flair ovoj furuni. Treba da se raskloni. Bilo bi divno. Sad dok sam ovde, samo da objasnim, na primjer, ovo je naš Jumbo pojeo, ali, znači, ove vreće, bez obzira što svi pričaju da u kratkom vremenskom roku prosto počnu da se raspadaju, one se raspadnu posle nekog vremena kad su ovako napolju na suncu, kiši i ostalim elementarnim nepogodama i pogodama. Međutim, ova se i dalje drži. Ovo je bilo, čini mi se, projekat negde kraj maja 2021. I evo ga, sada je početak septembra. Nigde ništa. Nema nikakvih znakova da su joj nešto naudili. Meni je bilo bitno šta radi vreća. Evo ovde možete da vidite kako ide proces punjenja tih vreća i gradnje takvih kuća. To znači da nas dvoje, kada budemo gradili ovu kuću, imamo otprilike 3 meseca vremena da idemo u krug, znači da gradimo zidove, a da ne moramo da ih sakrivamo od sunca, kiše i da znamo da, znači, 3 meseca nam je maksimalno pre nego što se stavi malter na njih ili bilo kakva zaštita. Može da se stavi i folija preko, samo da ne bi prolazili UV zraci, jer oni na kraju jako brzo raspadnu vreću, pa postane onako haotično. Nije strašno, ne može ništa da se desi kući, ali lepo je imati ih u taktu. Evo na ovom primjeru može da se vidi kako se između redova stavlja bodljikava žica i ona služi da drži red zida sa sledećim redom, prosto kao čičak između ovih plastičnih kesa i tu posle nema mrdanja. Ponegde se stavljaju armature koje se probijaju kroz par redova, recimo od po metar armaturice koje se na nekim, recimo, ćoškovima vrata ili tako nešto postavlja za ekstra još neku sigurnost, ali neće to nigde. To je izdržalo ne znam koliko, 7, čini mi se, 4 Richterove. Negde sam to videla, čitala, ali svejedno. I naravno posle toga ide malter od kreča, blata, slame, vode. Evo ovde vidite konstrukciju koja je omalterisana. Znači to je jedna sobica koja ovako izgleda na kraju, ali sa vrećama može da se gradi kako god. Pa da se bacimo na posao. Prvo sve pa ćemo da vidimo. Jej! Kaže, halo! Nove rukavice. Nove rukavice, ljudi. Pocepala sam 2 para rukavice. Sjajno. Opet njih 2. A sve u redu? To vam je kad igrate fudbal. 2 dana za red. Kole se odlučio, to jest Koletu sam rekla da mi pomogne. I on to vrlo lepo radi. Vidimo šta je to. Donesi Jumbo. Donesi Jumbo. Ej, gde si? Ja imam neku bolest, ali to će da me prođe. Još im jedan Dobrić. Bio sam na ulici i onda su me doneli. I Maja me okupala 2 puta. Bio sam grožan.
I evo je Sneža. Sneža. Sneža, te... Ne, ne. Dirate, a? Zvizni ga. Boks, meč. O. Imamo 1-0 za džamba. Koliko daješ? 10 evra. Ok. 50. Baš si siguran. A s kim si se kladio? Hej, Snežo. Ajde već, radimo 2 minuti, ništa nismo uradili. Nije Mac, ono je Sneža. Gledaj, Sneža i evo ga. Džambo. Sneža. Vidi, i sad je otera. Ne, Džambo. Pa nemam pojma. Ono stalno kmeči. Kad se igra s njim. I ovo ćemo da skupljamo isto, znaš Kole? Ovu smolu. I to kažu, sa breskve je najbolja, ali može i sa ostalih voćaka. Ali to se zimi. Ajmo dalje, ajmo, radi. Poslije treba da čistimo. Mogu ja negdje, ajde da iznesemo ovo, da možem dugo teško. Znači, ali stvarno... Mali bezobrazit. Beži odatle. Džambo, skloni se od telefona. Ali ovo neki otrov, ja nemam pojma. Osam ruke. Trt, izvinite. Ajde da ga spustimo negdje, da ga sklonimo odavde. Moram u WC. Very funny. Very. Kako bi bilo da pomeriš ovo, pazi, to je teško, samo ga malo pomeri da ja ovo bacim ovdje sa strane. Sa stepenika. Ovo je nemoć. Skoro odrva. Izvedi kruška na prvom glavu. Evo, dokle smo došli. Furunče, da se popne gore. Evo što imamo ovdje. Izgleda ima nešto tamo. Ćemo da vidimo. I ovdje je... Ok. Ništa. Opa. Ovo ću da ispacim. Evo ovdje ću povadim pepeo. Mislim da ovo služi za kada se dimi meso gore, da se ovdje panj neki, vjerovatno onako zapali, da sagoreva, da onako pušta taj dim s vremena na vreme ili ga dimi non stop. Nemam pojma, pretpostavljam da je to za tu neku vatricu koja treba pravi dim. Ima ovdje ovaj lim. Ovdje je isto bio neki lim, ali ja sam to čini se još prošle godine negdje bacila. Mislim da nije bilo samo do ovdje. Pa evo vidi se ovo crno, ovo ne. Sve u svemu, sad smo povadili skoro sav pepe odavde. I Kole ga baca u kompost. Čini se sve više.
Sad ću furunče malo da sredim. Tamo je puklo, tamo treba da se radi. Ali sad je čišćenje. Radujem se. Ovo je malo komplikovanije jer je ova motka toliko velika da ja nemam tu mnogo da... Tako je, to je kraj. Osim kad prođem kroz vrata, ali ovaj vamo lijevi ćošak ne mogu skroz da pokupim. Ok, da li da srljam dole? Ne, lopatica. To, grabulja će da ide. Ovdje sad nema ništa. Će doći drva, ali on lepo isečena, poređena, da može se dođe do njih, ali da može i da se fino organizuje. Ovo, tako. Još nije gotovo ispred. Ovo mora sve da se poseče. I onda ponovo složi unutra, to će vjerojatno potrebati. Da vratim sad ove neke stvari. I neke idu u đubre. I tako.